pravi put sami ili zbog toga krenu lošim putem. Ja razumem gospođa Gocu što je rekla, ona je se postavila kao prava majka i ona je rekla iz sažaljenja, nemoj da diraš macu, imala je nesrećno detinjstvo, znamo svi šta je ona pričala o drugim realitima i to. A ovo što se tiče Miće i Mace, ne opravdavam što im stoje majku, a isto tako te kurvanske bore, da bi se ljudi sažalili ni u jednom momentu, jeste Čazim ono kad si ga ti opomenula, tada jeste, ali nijednom sada nije spomenuo ni nacionalnu osnovu, ni rasizam, i to je mnogo jadno i bedno i svi dobro znamo da je to ovde zabranjeno. Ja isključivo delim ljude na dobre i loše, ne zanima me ni seksualnost, ni veroispovest, i to je Maco mnogo jadno, to si radila i u prethodnom realitiju, ja sam iz Bosne, vi ste bi mene napadate. Ja ide nešto sada da dalje širimo za Bosne i svi ne, ja nisam nikoga. A ti Maco, pogledaj, znaš šta je problem kod tebe? Isto kada sam izdala mišljenje o tebi. Ne treba ti meni da govoriš problem, kad ti imaš problem u glavi. Meni ne treba ti da govoriš problem, imaš problem u glavi. A ispred drugo budiš lako. Okužuješ se od ovoga pod dobra, a mi znamo ko si ti, šta si radila, koga si ucenjivala, ima kao ja. Ovo je temu, čuvaj svoje zdravlje. Koga si ucenjivala za novac? Ja sam tamo, ja uvek pošli. Šta si gurala u ovu tvoju vaginu? Sad je nešto da vidiš ispred sebe. Ne sam da me sad slušaš, tako? Ne mogu da te slušam, nebitna si. Sad što te boli istina. Pa ti si meni nebitna. Nebitna si. Da nije vjema, ja ne bih ni ustala da te komentarišu. Uživa, imaš vjeru, čupe vjeru. Teodoru komentarišu da je sponzorišu, s čime si se ti radila? Što za mene nema klip da sam šarila. Nema klip nigde da sam sam ukom ovom. Nema ništa. Pa nema ništa. Šta si radila u kasini, Bosna Karla? To je sve montaža. Šta si radila u kasini, Bosna Karla? Dobro montaža. Miki, jedan izlazi, a drugi ulazi u to. Tako da ispred sebe ne vidiš jedu, a ispred drugog vidiš lak. I nemoj da se smeješ nekome,